To su bili proizvodi uz koje je išla priča. A mi u našoj psihologiji kupujemo priče, jer mi verujemo pričama. To je ovaj biznis model imao u sebi. Naša ideja da će Topshop da se okači na fenomenalni uspeh Kosmodiska se transformiše u to da se Kosmodisk kači na uspeh Topshopa, tako ta dva projekta nastavljaju da rade. Koja je tvoja reakcija bila kad si uzeo Kosmodisk u ruke? Pa, uzem, gledam, ja ne znam, ne verujem, ali vidim ljudi koji su zadovoljni. Pa dobro, kako ti izgledaju? Ti delalo ubedljivo? Nije. Pa to je i poenta. Nije bitno kako izgleda, bitno je da li to radi ili ne. Mi smo tačno znali koji tip proizvoda određeni kupac kupuje, koliko često kupuje od nas i koliko novca troši na kupovinu proizvoda od nas. Imali ste ga u bazi. Sad smo ga imali u bazi. Ako želiš da upoznaš preduzetnike slične sebi, svakog meseca otkriješ 5 novih biznis tajni koje dele gosti podcasta Biznis priče, postani član kluba Biznis tajni. Na sajtu biznistajne.com ukucaj kupon biznis i ostvaruješ 20% popusta na prvi mesec. Ovu epizodu podržuje projekat Srbija inovira pokrenut od strane ICT Hub-a uz podršku USAID-a koji je posvećen jačanju ekonomije uz pomoć inovativnih rješenja za oblasti privrede sa najvećim razvojnim potencijalom. Centralno mesto projekta je formiranje prvog superklastera u Srbiji, globalno potvrđenog biznis modela koji lokalnom okruženju daje rezultate. U pitanju je saradnja velikih kompanija, domaćih i stranih, startupa, raznih specijalizovanih kompanija, a uključuje svet nauke i akademije. Cilj te saradnje je stvaranje većeg broja inovacija kako bi se napravila baza za dalji razvoj domaće privrede zasnovan na novim znanjima. Projekat je pokrenuo 4 superklastera. Za više informacije iz kojih su oblasti i kako možete se priključiti, posetite njihov web sajt i profile na mrežama. Neko skaliranje, da li dalje neki ono level, ako ćemo da krenemo. 3 za dobro. Apsolutno, da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Danas u gostima imamo oca i majku TV prodaje na ovim prostorima. Čovjeka koji stoji iza brendova, za koje ne samo da ste čuli, već ste verovatno i koristili. U pitanju je Kosmodisk, Topshop, Studio Moderna, Delimano, Dormeo i na kraju Mokrin House. U pitanju je Bane Brkljač. Napokon, Baneta sam imao još u onoj prvoj verziji podcasta koji sam pokrenuo, neuspešno, imao sam ga na spisku gostiju, rekao sam ovog čoveka želim da ugostim, evo ga posle koliko epizoda, Bane Brkljač u studiju. Bane, dobrodošao. Hvala ti na pozivu. Jesam propustio nešto u najavi? Pa mnogo toga si propustio, ali dobro, ali tu smo nadoknadit ćemo. I nesuđeni pravnik. Suđeni. Ja sam diplomirao pravo, završio pravo i imao sam jednu značajnu karijeru kao pravnik koja je trajala 6 meseci. Toliko od mene kao pravnika dosta. Pa šta si tu desilo? Kako nisi tu nastavio? To je zanimljiva priča. Da, to je duga priča, ali prvo da komentarišem ovo otac i majka TV prodaje i tako. Ajde sad da ne komentarišem to direktno, ali od kad se to dete rodilo, boga mi dete odraslo, osamostalilo se i krenulo samo u svet, tako da... Zvuči šašavo, ali... Ali deluje, ali sad to mogu da gledam kako to dete raste iz daljine i ne znam šta će biti s njim, ali mi niko više ne pita za to. To ćemo i do tog dela. Šta je bilo? 6 meseci si bio u toj karijeri pravnika... Šta te omelo, šta te odvelo sa tog puta, skrenulo? Ja sam mislio da me omelo i odvelo, a u stvari posle se to ispostavilo kao dobra stvar. Ja sam ti kao učenik i osnovne i srednje škole bio pravi štreber. I Vukovac, i najbolji đak, i sve. I nisam imao kao druga deca u to doba ideju, pa mogu bi ovo, pa mogu bi ono i tako. Ja sam nekako od malih nogu znao da ću ja da budem pravnik, to me od uvek zanimalo, voleo sam kad sam počeo da razumem i te neke serije, filmove, da gledam, to se sad zove core drama, ali to su te serije gde advokati brane nevino optužene ljude, kad sam ja to počeo da gledam, to je bila još crno-bela televizija, ali to sad nije bitno, i to je mene palilo, i ja sam i diplomirao, završio pravni fakultet, i moja pravnička karijera je počela tu negde
to je 90. godina ili 91. sad se čak ni tačno ne sjećam, kad me prijatelj mog prijatelja, koji je osnovao jednu od prvih privatnih firmi tada u Jugoslaviji ondašnjoj, to je vreme reformi Ante Markovića, taj deo se još i danas pamti kao vreme kada je počela ta transformacija tadašnje Jugoslavije, on je otvorio jednu od prvih privatnih firmi i mene je pozvao da budem ono, pravnik u njegovoj firmi. Jeste da to nije bio onaj advokatski posao da branim nevino optužene ljude, ali je bio pravnički posao i ja sam jako brzo ušao u to. Istina, to su bili ovi poslovni ugovori i tako, ali je firma jako brzo rasla i mene je to baš onako jako palilo i bio sam zadovoljan tim. I tu dolazi do momenta kada dolazi do cele promene toga. Znači, ja sam se već primio u tom i ono, video sam sebe da će ta korporacija da raste, da ću ja da rastem u karijeri u tome. I onda je mene vlasnik, ili kako se popularno kaže gazda, pozvao i rekao, ajde te zamolim jedno, nešto, ima jedan moj prijatelj, on ima neki poslovni projekat i zamolio me da se uključim u to. Ja nisam siguran da li to treba da ulazim ili ne, ali pošto smo prijatelji, ja sam tu subjektivan, ajde ti idi s njim razgovaraj, pa me zanima šta ti misliš. Bez obaveze, nije tvoja odgovornost, samo da to čujem. To je meni bio takav neki znak priznanja, da ću ja sada idem, da to je sigurno neki ogroman posao i ja sam već tu sebe video, možda čak i međunarodna karijera i tako. I ja dolazim na razgovor sa tim čovjekom. Malo mi je čudno bilo, to je, dešava se u Novom Sadu, on živi u jednoj kući u ono, predgrađu i mene dočekuje, ja tad nemam 30 godina, mene dočekuje čovek srednjih godina, vezan ponytail, malo čudno izgleda, ne izgleda mi baš kao neki poslovnjak gde sad ono, avioni, kamioni, neke robe idu, pa ćemo mi da uvozimo, izvozimo i šta. I, ali dobro, sad vidjet ćemo. Sedam ja i on meni krene da priča, priča o tome kako je svuda oko nas kosmička energija i ona deluje na nas i pokazuje mi nešto što meni izgleda kao neki luster u kome nema sijalice ispod koje ja sedim i kaže, evo vidiš ovo iznad tebe, to je isto deo toga. Onda vadi iz torbe plastičnu jednu traku i kaže, evo vidiš, ovo je stvar zbog koje sam ja Dušana zamolio da se uključi u moj projekat. Ovo, kad staviš na leđa, više te leđa ne bole. Ok. I sad, meni u tom trenutku se dešava onaj neki paralelni tok misli. Čekaj, ja ovde dolazim da razgovaram o nekom poslovnom projektu, mi sad pričamo o kosmičkoj energiji, naravno ja u to ništa ne verujem, kako ti objasnim. I ja, dok on meni govori, ja jednim delom slušam, a drugim delom razmišljam, to si ti malo napalio da si ti neki dobar pravnik, da si ti super, nego čovek te je zvao i sad mu blam da ti da otkaz, pa hoće da ti sam odeš. To je bio moj zaključak s tog sastanka. I čovek meni objašnjava to sve i ja sve slušam, klimam glavom, čak i nešto zapisujem. I sutradan odlazim kod gazde i kažem, ok, evo ja sam to sve čuo, samo kakve ja veze imam s ti, šta sad tu da se radi? Pa ne, ti si ipak ta mlađa generacija, mene zanima, šta ti misliš o tom proizvodu, kao proizvodu? Pa reko, to meni, ono, ne znam, ne mislim ništa, ali ono, kao čovek veruje u to. Pa dobro, ti ipak imaš neke veze s marketingom, pa zato sam te poslao. Kakve ja veze imam s marketingom? Da sad ne dužim ja tu priču, ja sam spletom nekih okolnosti proveo neko vreme u tadašnjoj radioteleviziji Novi Sad, ali na menadžerskom poslu, ne o marketinškom. Ja kažem, pa ja nisam radio marketing, ja sam bio u radioteleviziji Novi Sad, ali nisam radio marketing. Pa dobro, radioteleviziji Novi Sad, to je to. Dobro. I ja kažem, pa čovek veruje u to, meni je on jako ubedljiv bio. I u tom trenutku mi jedna stvar, onako prisetim se jedne druge stvari koje mi je Branko Stojanović, to je ime čoveka sa kim sam se našao, pokazao, on je meni pokazao pisma ljudi
koji su mu se zahvaljivali za taj kosmodisk koji su oni kupili. Meni je to onako malo otišlo, ali sam se onda prisetio toga, a to nisu bila pisma tipa, ono, ne znam, super je ili šta je znam. Što su bili jako, većina tih pisma jako emotivna, ono, dragi Branko, hvala vam što ste mi pomogli, ja sad ponovo mogu da šetam, ja to... Tako da, onako, malo je to bilo, ovaj, ja sam rekao, okej, ako su ti ljudi zadovoljni, ajde, možemo da probamo. To mi je kao neka ideja bila i tu se mi dogovorimo da ja kao sa strane malo krenem da radim i taj projekat Kosmodisk, bez ikakvog plana, ideje, ali ajde da probamo. Eto, to je bio sam početak. A si tu radio paralelno sa poslom? Da. Ovo sam ja mislio, ovo će mi malo biti usput. Ja sam i dalje pravnik sa svetlom, pravničkom karijerom ispred sebe, a ovo ću malo usput, eto, da izučaš malo kosmičku energiju. Da malo šef bude zadovoljan, ja malo tu kosmičku energiju da ovaj, izučavam. I sad, kao što sam rekao, ja o marketingu nisam imao pojma, ali poznavao sam tada, vlasnik je najbolje sigurno marketinške agencije u ono vreme na celom prostoru bivše Jugoslavije, to je bila agencija Sači i Sači u Beogradu, nekadašnji studio marketing delo, ali vodio je kao kreativni direktor legenda ono, reklamnog biznisa Dragan Sakan, to je bio njegov partner Ivan Stanković i još Jelisaveta Bjelić. Mi smo se poznavali i ja se javim Draganu kao ajde da imamo neki sastanak i odem na taj sastanak, ali sad moraš da razumeš, u to vreme Sači i Sači ima najveće klijente, kompanije, banke, ono, deo su mreže Sači i Sači sistema, zato su i promenili ime i studije marketing delu u Sači i Sači, znači oni rade sve strane kompanije koje u to vreme još uvek su prisutni na ovom tržištu, i sad ja im dolazim sa plastičnom trakom gde kosmička energija fokusira problem na ono, duš kičme i onda ti reši problem, ok? Ali, oni kažu, ajde, mi ćemo to da ovaj, probamo i ništa, posle izvesno par nedelja, oni dolaze sa predlogom da ide kampanja i napravi scenariju spota i sve i slogan je izgleda šašavo, ali deluje. Sa varijantom izgleda šašavo, ali mene leđa više ne bole. I naravno ja kao iskusni marketinški stručnjak u tom trenutku, možda mesec dana ili tako nešto, ja znalački odbijem taj predlog. Jer kao nekako, znaš kako se ti kažeš šašavo, što, nije mi to, ja sam očekivao neki, ako sam već ušao u taj posao, to neki fancy sada sloga, nešto bude i tako. Ovaj, i sluša mene Dragan i kaže, ovaj, dobro, razumem, ali vidi da ti kažem. Samo ti objasni zašto je taj slogan. Kaže, prvo, koja je tvoja reakcija bila kad si uzeo kosmonijsku ruke? Pa, ono, uzem, gledam, ja ne znam, ne verujem, ali vidim ljudi koji su zadovoljni. Pa dobro, kako ti izgledao? Ti delo u belju? Nije. Pa to je i poenta. Nije bitno kako izgleda, bitno je da li to radi ili ne. Zato ide ovaj slogan, da ti ljude razuveriš unapred, ne da te neko ubeđuje, ovo je super, uzmi, ne. Izgleda ti šašo i u pravu si, to izgleda tako, ali nije to poenta. Poenta je da li će ti pomoći ili ne. Ja još uvek se sad trudim da odbranim svoj stav, ali više nemam ni argumente, ali onda Saki daje ključni argument i kaže ovako, a ako ti nećeš da ti ovo bude slogan i da mi to tako radimo, onda traži drugu agenciju, mi drugo nećemo smišljati. Pritisnut snagom argumenata, jer budžet koji sam imao, to je bilo to, ja prihvatim ovaj, taj slogan i to je postalo legendarno, izgleda šašavo, ali deluje. Eto, tako je počelo. Genijalan slogan. I šta, koji su dalje bili koraci? Šta radite? U kom trenutku selite za Sloveniju? Do Slovenije još ima vreme. Sad, jedna isto jako bitna stvar koja se tu dogodila jeste da spot kreće i ja očekujem, ok, bit će tu par poziva na dan i
bukvalno angažujemo jednu devojku u kancelariji pored moje pravničke da prima tih par poziva. Ali pozivi kreću. To je dobar znak. Loš znak je da ljudi pitaju, dobar dan, ta krema, kako se ona koristi? Drugi, je se to čaj kuva ili može i na hladno i tako? I ukapiramo jednu stvar. Ljudi su primili poruku da je to nešto protiv bolova u leđima, ali to je spot u 30 sekundi, ljudi ne znaju o čemu se tu radi. Tako da mi shvatamo da mi moramo da tu nešto uradimo. I onda sledeća faza, da sad ne davim više, kreće da, eto, iz tog mog kratkog perioda u Radio Televiziji Novi Sad, ja znam da postoji jedan format da ti ako zakupiš neko vreme u nekim emisijama da objasniš proizvod, danas bi se to zvalo product placement, tada to nije bilo tako, onda ti možeš da imaš i neku formu gostovanja ili da opišeš šta je proizvod. I Branko Stojanović, koji je, nažalost, pokojni već sad, je počeo da gostuje po tim emisijama i onda su ljudi shvatali o čemu se radi i nama je prodaja jako dobro krenula. Drugi ključni moment koji je odredio budućnost Kosmodiska je u to vreme u Jugoslaviji kreće inflacija. Ne inflacija, već hiperinflacija. A ti si u biznisu u kome ti prodaješ proizvod koji ti nekom pošalješ, pa ti on plati, pa ti dobiješ novac za nedelju dana, 10 dana u ono vreme. Nije bilo online. Tako da taj model više ne može ekonomski da funkcioniš. I mi onda prelazimo u treću fazu da više se ne isplati oglašavati proizvod i mi počinjemo da radimo prezentacije Kosmodiska uživo. Prvo krećemo Beograd, Novi Sad, da je najveće tržište, što znači ti zakupiš neki prostor, par sati i onda Branko je bio tamo, ja sam bio tamo, da su ljudi dolazili, imaju šansu da probaju Kosmodisk, da vide da li to radi i sede i pričaju i tako. I to je nama jako dobro funkcionisalo. Ali i to prosto nema skalabiliti toliki, ti sad ne možeš... Branko tome... na 500 mesta. Da. Tako smo mi bukvalno turneju imali po Srbiji sa tim, ali to nije moglo da se održi. Jedna kratka intervencija samo pre toga, kada je Sači prihvatao ovaj projekat, oni isto nisu verovali u teoriju o kosmičkoj energiji, pa je urađeno jedno istraživanje ovde u Beogradu, na jednom institutu, gde je profesorka koja je radila to istraživanje, Olga Popović, na svojim pacijentima se bavila tim problemima, testirala Kosmodisk i došla je sa zaključkom, ja ne mogu da objasnim kako ovo funkcioniše, ali to funkcioniše. Efektivnost delovanja Kosmodiska je preko 80%. Ona je imala neku teoriju da špicevi tog Kosmodiska blago masiraju područje duž kičme i da to funkcioniše. Ne znam, ali to je bila, evo, da kažem, jedna intervencija možda za ovo objašnjenje pre. Ali sad vraćamo se na ovu temu da jednostavno biznis nije bio održiv. I onda šta se dešava? Ja sam od ranije imao dobrog prijatelja u Sloveniji. I sad, jako je bitno taj vremenska dimenzija toga. Znači, ovo sve kreće 90. onda kreće 91. Zemlja se raspada, Slovenija odlazi iz Jugoslavije, polako već i počinju ratovi. To vam je jedna faza gde ti ako si u nekom biznisu, ti se malo praviš da ne vidiš šta se događa, ali ne možeš da se praviš da ne vidiš šta se događa i sve to utiče na taj biznis. Ali... teo sam da kažem da 92. godine taj moj prijatelj iz Slovenije, Sandi Češko, mi smo se poznavali od pre, on je preduzetnik slovenački u tom trenutku, on je sa par svojih prijatelja vodi jednu firmu koja se bavi nekim kompjuterima i tako, ali pošto smo i u kontaktu, on čuje šta ja radim i kaže pa ajde malo da probamo i u Sloveniji. I 92. godine se formira kompanija Studio Moderna, on je formira, i oni malo nešto prodaju Kosmodisk, ali nije bitno.
izgleda šašavo, ali deluje. I kada ja vidim da ovde više nema prostora za razvoj biznisa, čak i moj osnovni posao u kompaniji u kojoj sam radio, u toj trgovačkoj firmi, pre prosto mora da se gasi biznis, jer zemlje pod sankcijama, više biznisa nema. Početkom 1993. godine ja se sa Branislavom Stojanovićem i Dušanom dogovaram da jednostavno mi prava za prodaju Kosmodiska prenesemo u Sloveniju i maja 1993. ja odlazim u Sloveniju i sa idejom da probamo Kosmodisk da razvijamo na nekom višem nivou u Sloveniji. Sa Sandijem se dogovaram da, eto, probamo par meseci pa ćemo videti. Tako sam 1993. otišao u Sloveniju. I tu kreće skaliranje. I tu sad se menja ceo kontekst jedan. Znači, ti odjednom imaš zemlju koja je ekonomski ono, stabilna, ali ono, ipak predvidljive ekonomske uslove imaš. Imaš zemlju koja nije zatvorena i mi prvo stvarno, ja sam ušao u tu priču i prodaja Kosmodiska kreće na gore i mi sada krećemo da razmišljamo o novim tržištima. Slovenija je malo tržište, 2 miliona ljudi, ali mi možemo da radimo sada i međunarodno i neki logični iskorak su nam zemlje u neposrednom okruženju. Znači, krećemo u Hrvatskoj, pa onda u Makedoniji i tako Kosmodisk počinje se širi na druga tržišta. I taj posao dobro ide. Kampanja koju radimo nije izgleda šašavo ili deluje, ali slogan je bio kičma će vam biti zahvalna, ali isti je model, znači imamo i televizijski spot, imamo svedočenja zadovoljnih korisnika, to je jako bitan element u razvoju tog Kosmodiska, jer ti kad prodaješ nešto, ako ja hoću tebi nešto da prodam, pa ja ću sve da uradim da ti to kupiš od mene, je li tako? Ali što bi ti to meni verovao? Ali ako ti vidiš zadovoljne korisnike, a imali smo istu priču i u Sloveniji kao i u Srbiji, onda ljudi prihvataju to i rađeno je još i jedno kliničko ispitivanje Kosmodiska u Sloveniji koje je potvrdilo rezultate koje je doktorka Olga Popović imala ovde, tako da je Kosmodiski registrovan i mi smo to tako radili. I eto, znači mi širimo Hrvatska, pa Makedonija i to je tako do 95. godine, znači 2 godine se tako radi i posle onog prvog šoka da ti bukvalno okrećeš novi list u životu, meni sve više to počinje da se sviđa, ono, Slovenija moja država, tako da tu, ono, i kako rasteš, tako ti ambicije rastu i sve je dobro. I onda dolazi sledeći jako bitan element, to je sad 1995. Ja sad ko neki vreme, prvo dogodilo se na današnji dan. Ja se rodio tad. Je li tako? Evo, nije slučajno. To je to. Ali tu se sad dešava jedna stvar, kao što sve ona situacija što je bilo u Jugoslaviji na koju ti nisi mogao da utičeš, a utiče na tvoje poslovne odluke, tu se naučiš jednog pravila, nemoj se nervirati oko stvari na koje ne možeš da utičeš. Menjaj samo ono na što imaš uticaj. I tu se prilagođavaju. Napravio sam ovo udo, jer 95. godine se dešava jedna za nas ključna stvar. A to je dolazak prve strane televizije u Sloveniju. To je Pop TV, koji formira američka kompanija Central Media Enterprises, koja celu strategiju ima da otvara televizije u zemljama istočne i srednje Evrope. Samo jedna rečenica da bi se objasnio kontekst. Pazi, mi sad govorimo ovde o vremenu gde par godina posle pada Berlinskog zida, gde zemlje istočne i srednje Evrope su na početku procesa demokratizacije, liberalizacije, uvođenja tržišne ekonomije. Za zapad, ta istočna i srednja Evropa je još uvek neka siva mrlja, to je nešto tamo, jel? Ljudi u zemljama istočne i srednje Evrope, ono, žele da se što brže i što više približe zapadu, tako da postoji taj proces
kreće. I ova američka kompanija pravilno shvata da ako oni krenu sa svojim televizijama koje otvaraju tim zemljama, to će biti gledano, jer to je sada američka televizija u nekoj mađarskoj, slovačkoj, češkoj, poljskoj, to je ono što se traži. Jedna od tih zemalja gde oni otvaraju je i Slovenija. I sad, pošto smo mi u marketinškom biznisu, ja idem da razgovaram oko toga da mi i tamo uzmemo neko vreme za spotove za kosmodiske, je li tako? I tu jedan vrlo zanimljiv detalj dolazi, direktor prodaje u toj televiziji, Amerikanac neki koji je radio na televiziji u Teksasu, i kad ja njemu objasnim kakav je proizvod i pokazujem spot koji mi imamo i tako dalje, i on mene pita pa koja bi bila neka cena, ja sad kažem tu neku cenu koja bi bila, i da nam treba 2-3 slota nedeljno, nama je to dovoljno, naravno mi reklamiramo i putem štampanih medija i tako. On to gleda i kaže, dobro, ok, može, cena će ti biti 3 puta manja od one što si ti predložio, samo moraš da uzmeš svaki dan 3 slota od po 6 minuta. I sad ti čekaj, imam jedan proizvod, 3 slota, 6 minuta, šta je da radim sa tim? I znaš što on meni kaže, ne znam, to ti vidio sam zbunjen. A taj proizvod koji imate, to je čisti DRTV. Naravno, nemam pojma šta je DRTV. Pravim se prvo da znam, a pokušavam da ulovim šta to znači. I onda se pravim onako blesav. Kako ste to mislili, DRTV? On mi kaže, Direct Response Television. Infomercials. Ok, sad, jednu reč sam razumeo, sad ima druga reč koju nisam razumeo. I da skratim, on je čovjek radio u jednoj manjoj televizijskoj stanici u Teksasu, a ovo je početak razvoja kablovskih televizija u Americi, pa i globalno, gde, za razliku od glavnih televizija, nema ograničenja koliko ti vremena možeš da posvetiš reklami. I onda je ceo biznis model TV prodaje, koji je počeo se razvija u Americi negde sredinom 80. godina, bio taj da ti onda imaš te proizvode koje direktno prodaješ putem infomercial, to je commercial, ali informativni commercial, je li tako? To je TV prodaja. Ja u tom trenutku od TV prodaje znam samo ono da je bio neki džirlo koji je prodavao te takve proizvode, to je jedino što znamo, ali meni je to bilo potpuno ono. I preko toga, u stvari, mi dolazimo u kontakt sa celom industrijom koja je u Americi postojala, te TV prodaje, i koja se već polako proširila u zapadnu Evropu. I onda dolazimo do sledeće ideje, da, ok, ajde mi te proizvode koje nama nisu bitni, u koje ne verujemo, ispunjavamo to vreme koje nam je Pop TV dao, da bi mogli da prodajemo i dalje Kosmodis kao glavni proizvod. I tako mi dolazimo u situaciju da krećemo sa projektom Top Shop. Znači, to je drugi brend, tu imamo te proizvode. A te proizvode ste vi nalazili ili ste uzimali iz njihove baze? Viš šta ti je, sad znam da si rođen 95. jer ovo je sad generacijski raskorak. Uzimati iz njihove baze, vidi, to ono vreme ne postoji, kako ti objasnim. iz baze, kakve baze? Nego ti, postoje, ja mislim možda i danas postoje, ja ne znam. Katalog časopis, njihova. Naravno katalog, ali postojele novina Advertising Age, mislim da oni imaju website, ali da li imaju štampano izdanje, nisam siguran. I mi smo naručeni bili na te novine i ja sam tamo stvarno video posle ovoga da postoji ta cela industrija i tako dalje, i tu smo došli do nekih prvih kontakata, i prva firma s kojom smo napravili kontakt bio Interwood Marketing, to je kanadska u stvari firma, koja je krenula u međunarodnu ekspanziju, jer za američke kompanije u tom trenutku američko tržište je bilo manje više dovoljno. I stupili smo u kontakt s njima putem faksa. Da ti ne objašnjam šta je faks, ali zaguglaj pa ćeš videti, imaš u bazi, tako da ne brini. Stupam u kontakt s njima i igrom slučaja se dogodilo da
dvoje ljudi koji rade na salesu u Interwood marketingu su dvoje ljudi iz Bosne koji su od rata pobegli u Kanadu. Kao ajde probajte, okej. I nikad neću zaboraviti prva tri proizvoda koje su bila plasirana preko Pop TV-a. Jedno je bio proizvod se zvao Contour Pillow, jastuk, možda preteča Dormea, okej, ali od te neke memorijske pene. Drugi je bio neki čudesni tiganj, nemam pojma. Kosmički. Pa, blizu. Slogan koji smo imali ovde je bio, kako ide ono, kolač u tiganju, nemoguće. To je bilo to, nešto se na topo vazduh kuvalo i neka krema za skidanje mrlja. To su bila prva tri proizvoda koja su krenula. Ali naša ideja je bila da mi prodamo samo toliko tih proizvoda da pokrijemo te medijske troškove, a nama je Kosmodisk lider. I on se dešava da krene pomama za tim proizvodima, ljudi zovu, mi nemamo dovoljno, mi naručujemo nove količine i mi sad shvatamo da je to biznis koji može da skalira. I kao sada krećemo i za te proizvode zakupljujemo vreme na drugim medijima i tako. I drugi element koji je jako bitan sada tu je da Central Media Enterprise, CME, kompanija koja je vlasnik Pop TV-a, ona već ima par televizija u srednjoj i istočnoj Evropi i oni nama predlažu da mi krenemo taj biznis i u tim drugim zemljama. I tako Top Shop počinje u Sloveniji i mi sada izlazimo iz okvira granica bivše nam zemlje i idemo u srednju istočnu Evropu. I Studio Moderna se otvara, ne znam, Mađarska, Češka, Slovačka i onda kad smo osvojili još tako par zemalja, onda nam nije više bilo potrebno da imamo konekcije sa Central Media Enterprises, već možemo da idemo i na, a kreću i druge televizijske kompanije, nemački RTL, francuski TF1, oni svi sad kreću da se šire u srednjoj istočnoj Evropi, nama to ide na ruku, a imamo i potrebu to da radimo, zato što i za TV prodaju Slovenija je premalo tržište. I tako kreće se u ekspanziju Top Shopa i naša ideja da će Top Shop da se okači na fenomenalni uspeh Kosmodiska se transformiše u to da se Kosmodisk kači na uspeh Top Shopa, tako ta dva projekta nastavljaju da rade. A kako ste podelili dužnosti? Šta si ti radio tada, šta je radio Sandi? Pa on i ja smo jako dobar tandem bili, zato što se jako mnogo razlikujemo. On je stvarno preduzetnik u duši i drugo, vrlo ono organizovan tip, risk taker i tako, a ja sam onaj koji stalno sumnja u svoje odluke. Pa da li ovako, pa možda je to, ne znam, rizik je veliki i tako. Onda je on taj koji gura, ma ne, idemo da probamo pa ćemo videti. Tako da je ta varijanta, a pošto smo bili ostali prijatelji, ja nisam imao nikakvu frku da mu najluđe neke svoje ideje kaže, a šta misliš ako bi mi sad i on, kao, ajde. Pa, tako da je to bila, ja sam bio zadužen za baš ono kreativu i marketing, on za organizaciju i brinuo o tome da taj ceo back office funkcioniše kako treba i ono da se kadrovski jačamo i tako dalje. I ja sam taj koji je otvarao nove zemlje, išao na ta nova tržišta, uspostavljao kontakte. U početku, dok nismo ojačali tim, kontaktirao sa dobavljačima proizvoda. Kasnije smo to ojačali, tako da... Ali jako brzo je tu sada kompanija rasla. Tako da je to bila neka naša podela. Imali smo sjajnog čovjeka koji smo vrlo rano uveli, koji je bio na nivou grupe CEO, Daniel Hubman, koji je baš ono celu organizaciju ono preuzeo. Tako da je baš bilo jako dinamično, zahtevalo je jako brzu transformaciju od jedne preduzetničke inicijative i praktično start-up modela u korporativnu strukturu. I to je uvek jako kritičan moment za kompanije. Ti imaš neku dobru ideju inicijalnu, start-up neki i tako, ali u trenutku kada
dođe do skaliranja toga, ti moraš da transformišeš celu organizaciju u, ajde, tu neku ozbiljnu strukturu. Jako puno ideja tu u stvari propadne. A vi ste brzo došli do te faze? Mi smo jako brzo došli do te faze i ključ je bio stvarno da smo jako dobar tim uspeli da napravimo još na početku. A onda, ono što mislim da je ključ bio za uspeh Studio Moderne, jer kako se taj biznis razvija, onda su dolazile i druge kompanije, kako su ekonomski se razvijale te zemlje srednje i istočne Evrope, kako je sve više ono business opportunities bilo tamo, tako su dolazile i druge kompanije. Ali ono što je, ja mislim, ključno bilo za uspeh jeste ta transformacija koja nije bila, sad smo mi pametnjakovići u centru koji ono, napravimo organizaciju, vi ćete ovako, vi ćete onako, šaljemo neke komesare koji onda prate šta će se tu raditi, već smo razumeli da svaka od tih zemalja ima svoje specifičnosti. I slali smo mi svoje timove i svoje ljude kad smo startovali kompaniju. Jer ti u tom trenutku, tim zemljama ne možeš da nađeš prave ljude, ti moraš da ih osposobiš da oni mogu da preuzmu to. Tako da smo iz, kako smo zvali, centrale, ok, ali da, slali naše ljude tamo, koji su onda regrutovali lokalne ljude, edukovali i prenosili vrlo brzo sve više odgovornosti na njih. I kada je od prvih par zemalja, kad smo već došli do nekih 7, 8, pa na kraju 20 zemalja srednje i istočne Evrope u kojima je Studio Moderna poslovala, naša organizacija i model rada je bio takav da su kompanije u svakoj od tih zemalja imale široku autonomiju i odlučivale i koje proizvode će uzeti i gde i kako će ih oglašavati i tako, a centrala je bila tu da ih servisira. Ne mogu ja da pametujem nekom u Estoniji ili Poljskoj ili Mađarskoj, ej vidi, ovaj proizvod će biti super. Ja mogu da mu ponudim, vidi, imaš ovaj proizvod, testiraj pa ćeš videti. A na njemu je dalje da proceni da li taj ili drugi i onda je to kod ljudi stvaralo jedan jako dobar osjećaj autonomije, slobode, a istovremeno i jačao taj njihov osjećaj odgovornosti. Jer ti nisi bio kao neki menadžer nekoj tih zemalja pa da kažeš, pa dobro, ja radim šta mi ovi šefovi kažu i to je to. Ne, ja odlučujem, ali zato snosim i odgovornost. Tako da je to bila jedna takva organizacija koja, nije to sad bilo kako smo mi to pametno smislili, već prosto prirodno je nekako došlo do toga. Jer u nekoj od zemalja ti si imao prisutno na dominantnim televizijskim kanalima, a negde si krenuo marginalno, ono kao gde su te pustili i tako, tako da su i to bile velike razlike. I drugo, za razliku od drugih kompanija iz naše branše, TV prode, koje su imale ono generalno spotove pa su puštali, mi smo vrlo brzo lokalizovali komunikaciju. Znači, ako ti sad imaš neki spot, pa imaš svedočenje zadovoljnog korisnika i to je neki Amerikanac koji ti priča kako od kad on kuva ovde, sve je super, ili od kad vežba na ne znam kom trenažeru, odlično je sve. Mi smo te testimonijale od početka tražili u tim lokalnim zemljama, tako da je u Mađarskoj to bio Mađar ili Mađarica, u Poljskoj Poljak ili Poljakinja, tako da su se ljudi još više onda identifikovali sa tim. Ovo što si spomenuo, da? Testiranje, da, kako ste testirali te proizvode, koje će uspjeti, koje neće? E vidi, to je sada naša velika prednost bila, iako je tada to potpuno ignorisano od strane mainstream marketinške industrije. Naša prednost je bila u tome što si ti imao, što je testiranje podrazumevalo, znači ti emituješ spot, nama je bilo dovoljno nedelju dana da zavrtimo 4-5 spotova, 4-5 puta taj spot i onda vidiš kakav je respons, kakva je odzivnost ljudi. Imao si metrike koje su bile vrlo jasne. Jedan od ključnih je bio CPO, cost per order. Znači ti ako vidiš da ljudi reaguju na proizvod i da ti je ono, da ti je to profitabilno, ti ćeš nastaviti to da radiš. Ako nije, imaš dve opcije. Ili ćeš da menjaš komunikaciju, menjaš spot, ili ćeš da skineš proizvod. Nije svaki proizvod bio uspešan. Tako da je na taj način se to testiralo i nije bila komanda iz centrale, vidi ovo morate, inače ništa, već to se u svakoj zemlji drugačije dešavalo. Imao si ono vinere za celu regiju, a imao si i proizvode koji su bili uspešni samo u nekim zemljama.
Tako da se na taj način radilo to testiranje. I još jedna stvar koja je jako bitna bila i za uspeh u tada, a još važnije za ekspanziju u sledećoj fazi, je da je za razliku od američkih i zapadnoevropskih TV shopping kompanija, koje su call centre unajmljivali, a call centre su bili samostalne jedinice i kompanije, u srednjoistočnoj Evropi toga nije bilo toliko. I mi smo morali da razvijamo sobstvene call centre, što je za početak dodatan trošak. I to ne mali. Od tehnologije, logistike do troškova ljudi. Ali, ti si imao kontrolu komunikacije sa konačnim kupcem. A ne neki call centar koji ti samo isporuči imena, prezimena, kome poslati pakete, već si ti, u početku smo i mi to samo radili, ali kako se biznis razvijao i kako se menjao kontekst u kome se biznis razvijao, tako je ta direktna komunikacija s kupcem postajala ključ. Ja sad kad slušam šta govorim, ja sam sad u sebi smešan. Zato što šta ja danas tebi pričam da je važno da imaš direktni kontakt s kupcem. Izvini, koja danas kompanija nema direktan kontakt s kupcem, a bavi se direktnom prodajom? Danas je praktično manje više sve direktna prodaja. Čak i oko ona nije, kompanije se trude da ona postane. A mi smo to imali prosto kao neki proizvod sa strane koji nam je u kasnijoj fazi postao ključan kad smo krenuli da razvijamo i svoj lojalnostni program i tako dalje. Ali evo, znači u svakoj tih zemalja smo imali sobstveni call center koji je bio ne samo za prijem narudžbi, već i za testiranje proizvoda. To me zanima, u kom trenutku je taj call center počeo da nudi i da prodaje nove proizvode? Ok, imamo u sistemu korisnika i dobili smo novi proizvod. U kom trenutku ste krenuli da nudite i te nove proizvode korisnicima? Znaš kako, mi smo krenuli praktično sa, tad nije to, nismo i to izmislili, to je postojalo, da mi smo ga samo prilagodili našim potrebama da razvijamo sopstveni lojalnostni program. Znači, mi smo tačno znali ono, koji tip proizvoda određeni kupac kupuje, koliko često kupuje od nas i koliko novca troši na kupovinu proizvoda od nas. Imali ste ga u bazi? Sad smo ga imali u bazi. Sad je bila... Sad kad govoriš o bazi, mi smo jedna od prvih kompanija koja je stvarno ima, razvili sobstvenu softversku platformu za prijem narudžbi, ali nam je to bio analytical tool. Preko toga smo mi ovo sve mogli da pratimo. I ako si ti naručivao proizvode, recimo, ne znam, iz kategorije fitness proizvoda, onda kad se pojavi neki novi proizvod, onda smo mi nudili neku ekskluzivu pre nego što se krene u prodaju. Sve ono što je danas standardno. Zato kažem, ja sad sebe slušam, pa ono kao, šta je tu novo? Ali u ono vreme to stvarno sve bilo dosta novo. I drugo, kada nije postojao ovakav pritisak na konačne kupce da te svakog dana bombarduju banerima, mailovima, pozivima i tako dalje, to je tada retkost bilo, onda je poziv koji smo mi, taj outbound poziv, znači kad ti zoveš kupca da ga obavestiš da postoji neki novi proizvod, to je većina kupaca prihvatala kao znak poštovanja prema njima. Eto, setili su me se, baš lepo od njih i tako. Tako da je ta lojalnost bila na baš dosta visokom nivou, kada se još uvek ona razvijala bukvalno ono putem, ono, pozovem te telefonu. Kako su gledale marketinške agencije na vas? Na vaše kampanje? Tu je bilo super, zato što su nas marketinške agencije ignorisale. I to je najbolje što su mogli da urade za nas. Zato što za marketinške agencije je to bilo... Evo samo da razumeš kakva je pozicija bila ovog našeg biznisa. U klasičnim reklamnim marketinškim agencijama ono što je bilo direktni marketing, tako se zvalo, je direktni marketing, gde je spadala i ovaj DTC, direct to consumer, u marketinškoj industriji, u marketinškim agencijama je to spadalo u odeljenje koje se bavilo below the line communication. Jel ti shvataš? Mi smo radili biznis koji je below the line, ispod crte, nebitno, marginalno. Samo ako moramo, to će. A above the line, to su bili fancy spotovi,
ono, cool billboardi, branding reklame, ko smisli bolji slogan i tako dalje. Tako da nas nisu marketinške agencije uopšte doživljavale kao problem, niti su nas medijske kuće, govorim sada, ajde, televizije doživljavale, zato što su oni nama prodavali vreme koje njima marketinške agencije nisu kupovale. Ti nemaš TV prodaju u prime time, jer tu su razne Coca-Cola, Pepsi-Cola i ovi fancy brendovi. Mi smo bili u ono, ujutru, kasno noću, popodne, kada ovi fancy brendovi se ne reklamiraju, jer jednostavno oni su gađali one slotove gde najviše ljudi to gleda, što je logično. A ne ovo gde, mislim, da li neko gleda ili ne gleda, to nije bitno. Tako da smo mi bukvalno nebitni bili za tu industriju. A to rekao si za te termine, ko gleda u tom terminu, vaša ciljna grupa je bila na tom terminu i u tom terminu je gledala. Pa vidim, mi nismo imali drugi termin. Mi smo kasnije u nekoj, baš već ono kasnijoj fazi, kada smo sopstvene brendove razvijali, kao što su Delimano, Dormeo, onda smo imali i tu komunikaciju. I zato je naša ciljna publika uglavnom su bili stariji, ljudi koji nisu radili, dakle penzioneri i tako. I vrlo zanimljivo, jako, to smo radili i neke istraživanja, jako puno dece pamtilo te naše slogane, su i oni, ono, i sad bulje u ekrane, i tad su buljeli u ekrane, samo što, ne, sad bulje u ekrane, a tad su buljeli u ekran, ali, kako ti kažem, onda su deca to znala, to je onda uticalo i na roditelji, tako da je bio to je neki misle, uglavnom to su bili, ajde da kažem, neka srednja ili starija generacija, to je bilo na ovim mainstream televizijama, ali sa razvojem kablovskih kanala, jer mi sad pričamo samo o Top Shopu i to, ali za sve to vreme, to je ipak proces koji traje ono, 15 godina, menja se tehnološki kontekst kome se sve to dešava. Sa razvojem kablovskih televizija ti si sve poznatiji, sve prisutniji, jer kablovske televizije polako preuzimaju kolač gledanosti od ovih glavnih kanala. Kako sad zvuči smešno, sećaš ti se vremena kad su postojale tri televizijska kanala? Ne sećam se. Eto, tako da je na taj način, to je bila primarna ciljna grupa. I drugo, ono što je jako bitno tu bilo, a opet to su koreni nečega što je danas, se malte ne podrazumeva kao normalno, to su bili proizvodi koji u početku nisu mogli da se nađu nigde drugde nego samo kroz tu direktnu prodaju. Zato, ja sad kažem, koje smo mi proizvode imali? Pa da, imali smo tiganje, noževe, sprave za vežbanje. Pa da mi kažeš, pa čekaj, pa imaš u trgovini, kupiš i tiganje i noži. Tako. Ali ovo su bili čudesni noževi, magični tiganji. Što ću ja kažem, to su bili proizvodi uz koje je išla priča. A mi, u našoj psihologiji, mi kupujemo priče, jer mi verujemo pričama. I ne samo fantastičnim ponudama, pa kupi ovo, pa minus toliki, pa procena. Ne, priča mora da bude. A to je ovaj biznis model imao u sebi. Kad smo baš pričali o formatu i tih TV reklama, konstatovali smo da kad pogledamo sad strukturu i taj scenario, isti je i za pisanje kopija i za ostale formate, ta struktura, pa na kraju još samo to garancija. Ako smo disk imao, još tada garanciju 30 dana kupiš i... Jeste, da. To je tad bilo, danas se to podrazumeva, tad je to bila novina. Ali taj povraćaj novcu koliko nisi zadovoljan Kosmodiskom, a to se onda prenelo i na ostale proizvode iz asortimana Top Shopa, je bio taj da je to jedan od načina bilo da ti probiješ taj nivo neverice koje su ljudi imali. Čekaj, meni stvarno sad neka plastična traka koju ja stavim na leđe možda pomogne, pa je probat ću, ako mi ne pomogne, vratit će mi novac. Tako da je to bio dodatni razlog. I, mislim, to i bilo je i povraćaja i, mislim, vraćanje proizvoda i mi smo vraćali novac, tako dalje. To je bilo vrlo, vrlo malo, prosto beznačajno. Da, ali je bilo to. Tako da, da, to je bio jedan element koji je
dizao poverenje ljudi u ono što mi prodajemo. Ali svi ti proizvodi su proizvodi s pričom. Iako su spadali, neki od tih proizvoda spadali ono u baš kategorije najnormalnijih proizvoda. Što bi se zakupio neki kontur pilo, neki jastuk, ali ja ti objasnim zašto je to dobro za tebe. Zašto bi kupio, ne znam, neki tiganj, ja ti objasnim zašto je to dobro i koji su sve benefiti od toga, a ne samo da ti pokažem sliku, napišem cenu i onda još kažem, ali ako naručite dva, dobit ćete popust od 15%. Mislim, to svi rade, tu nema pravljanja razlike. Jeste imali neku skriptu, šablon za sve te priče koje ste pravili za proizvode? Postojali su principi na osnovu kojih se radi ta komunikacija. To su vrlo jednostavni principi bili. Da bi ti ispričao priču, ti moraš da kreneš sa problemom. Znači, ja tebi ne govorim, jao, vidi, super proizvod. Ne. Ja krenem prvo sa onim šta je tvoj problem. Da li za nešto previše vremena, ne znam, sad govorim primere, trošiš da bi očistio svoju kuhinju ili svoj stan. Ja imam rešenje kako ćeš da skratiš to vreme koje ti je potrebno, jer imam proizvod koji će to da uradi. I onda krenem da pričam o proizvodu. Jer ako ti ja prikažem samo proizvod, pa okej, okay. Ali ja ti, tako da se kreće sa problemom, onda ide imam rešenje za taj problem, onda ide demonstracija da ti vidiš šta sad ja sa tim proizvodom postižem i onda ti objasnim kako to radi da bi to moglo da se postigne. I to je struktura, taj flow mora da ide tako. A testimonijali, ali ide tu ili... Testimonijali idu i testimonijali se uključuju u zavisnosti šta ti testimonijal potvrđuje. Sad, neki testimonijal će da ti potvrdi, evo da se vratim na ovaj prethodni primer, od kad koristim taj proizvod, ono, ne moram svaki dan da pola sata radim, to već jednom nedeljno 15 minuta. Sad, karikiram stvari, ali to je tako. A imaš onda i testimonijal, ako ti sad ističeš da će ti nešto sačuvati vreme ili prostor, onda je to testimonijal. Testimonijal potvrđuje argument koji ti daješ u toj priči. To je uloga testimonijala. A testimonijal možda potvrdi različite elemente zbog čega bi ti nešto kupio. A definitivno jedan od najjačih testimonijala je Vesnin. Misliš o Vesna Vulović? Da. To je jedna fantastična priča. Da, čisto za ljude koji ne... Da, Vesna Vulović je bila stjuardesa u JAT-u i preživela je avionsku nesreću, pad aviona sa 10.000 metara i kao takva je ušla i u Guinnessovu knjigu rekorda, jer niko to nije preživeo. Ona je to preživela, nastavila je karijeru u JAT-u, istina, kao zemaljska stjuardesa, ne više, jer je ona jeste preživela, ali bile su posledice, hronični bol u leđima, zglobovima i tako dalje. I ta priča je za mene ultimativni dokaz o tome kakav je kosmodis proizvod. Na jednoj od onih promocija koje sam pominjao da smo organizovali, bilo je u Beogradu, ona je došla i prišla je Branku Stojanoviću i rekla, ja samo želim da vam se zahvalim za to što ste mi olakšali život. Mi nismo odmah ukapirali o kome se radi, onda se predstavila sam Vesna Vulović i mi smo ostali ono šokirani. Kako ide priča? Ona je, naravno, čula, videla kosmodisk, ona je naručila kosmodisk, uzela ga, i onda nam je pričala i nosila ga je par nedelja i svakim danom bi bilo sve bolje. I ona je bila presrećna. I onda jedan dan, kaže, ona ga stavi, krene na posao i kako je dan odmicao, njoj je ponovo sve lošije bilo, vraćao se taj neki bol hronični koja je imala i tako. I onda je rekla, okej, ajde, bar mi je par nedelja bilo lakše, očigledno ni ovo ne radi, ali dobro, eto, pomoglo mi. Bar neko vreme.
I onda rekla, ona se vratila kući i skinula kosmo disk i shvatila sam da sam ga obrnuto okrenula, sa ravnom stranom prema kičmi. Sljedeći dan sam ga vratila kako treba i bol je ponovo počeo popušta. I ja sam došla da vam se zahvalim. Znači, ona nije došla da li možemo da sarađujemo ili nešto i to. Mi smo ono potpuno ostali bez teksta i to je za mene bio konačni, fundamentalni dokaz da taj kosmo disk radi. Da to nije, jer čak i taj efekat, da li je placebo, pa kako može biti placebo ako si ti osjetio taj bol, ali da ne ulazim ja u taj stručni deo, nije moje, ali to je priča. I od onda smo mi nastavili, odnosno počeli da sarađujemo sa njom, ona je učestvovala u nekoliko reklama koje smo radili za druga tržišta i malo onako paradoksalno, ali mi smo bili ti koji su nju morali da ubeđujemo da za to zasluži honorara, ne samo da nam čini zato što njoj kosmo disk pomagao. Tako da je to jedna stvarno izuzetna priča o tom kosmo disku. Koliko se promenilo to verovanje u testimoniju ili ta svedočenja o sad 22. godina od tih nekih prvih pa do dan danas? Ono što se desilo, to se desilo sa niz elemenata u toj marketinškoj industriji. Testimonijali su danas toliko izbanalizovani da u velikoj meri, ja mislim, ljudi njima ne veruju. Jer danas ćete retko naći nekoga ko neće reći, pa dobro, platili su mu, pa sad priča šta ga treba da kaže i tako. I u dobroj meri je to i tačno. Tako da je prosto, imaš i glumljenih testimonijala, imaš i, mislim, ne kažem da nema pravih, ali nije lako, ajde da kažem, razlikovati. Tako da je i to izbanalizovano. Evo, ako mi dozvoliš čak i još jedan korak dalje, ja mislim da ono, kada vidimo kako danas marketinška komunikacija teče, u suštini ona sadrži sve elemente koji su bitni za uspeh TV prodaje. Danas je cela marketinška komunikacija velika TV prodaje. Samo što se odigrava kroz niz drugih ekrana i drugih platformi. I kao takva, ovo što nam je tehnologija donela, ona ne samo da vrlo uspešno uništava tradicionalnu marketinšku industriju, koju ja već mislim da ne postoji, budućnost advertising agencija, reklamnih agencija, ne postoji. Ok, sad znam da će ovi svi da vrisnu koji su u tom biznisu, ali nemam problem da to ponovim više puta. Principi TV prodaje su ugrađeni u današnju komunikaciju. Zbog toga ni TV prodaja nema budućnosti. Jer danas je taj model, ajde, upotrebiš reći TV prodaje, integrisana u svaku marketinšku komunikaciju, u svaki proizvod. Danas je komunikacija personalizowana na tom nivou da nema potrebe da postoji posrednik između onoga ko nudi proizvod i onoga ko ga konzumira. Ali to je sad jako velika tema. Šta je budućnost marketinških agencija i advertisinga? Budućnost marketinške agencije je svetla jer oni tu budućnost nemaju. Dakle, to. Ono što sve više kompanija shvata, jer one ipak su u tome, da oni moraju da integrišu komunikaciju u svoje proizvode i to mora biti, oni ne mogu to više da outsourcuju nekom posredniku. U svetu limitiranog broja medijskih kanala je to bilo moguće i to je bilo ekonomski potpuno opravdano. Vratimo se na stari model reklamne agencije. Ti tamo imaš account team koji brine o klijentima, imaš kreativce. Evo, creative director neke advertising agencije. On danas rešava kreativni problem banke, sutra samoposluge, preko sutra automobila, a onda, ne znam, neki peti proizvod. Sad ti meni objasni u današnjem svetu kako neko je kreativan da zna kako komunicirati i kako prodati auto i kako prodati kolače i kako prodati travel arrangement. Nemoguće. Nemoguće zato što je broj medijskih kanala neograničen. Mislim, svako od nas je medijski kanal. Ti ćeš pre poverovati nekom ko će ti reći kako je bilo ili tako, nego sad nekom bilbordu pored koje prođeš, koga više ni ne zapaziš. Tako da je ta komunikacija integrisana u proizvod, plus
ona se sada mora dodatno personalizovati i prilagoditi krajnjem korisniku, a tehnologija nama to omogućava. Tvoje prethodno ponašanje je sada stvar analitike nekog programa, robota i kako čak ne treba postoji ni čovek za to. I mislim, pa to je opšte mesto, mislim. Tebi će se nuditi oni sadržaj na osnovu sadržaja koje si do tada pratio. Tako da, mi još nismo svesni te transformacije koje su dogodila. Nismo mi samo predmet personalizovane komunikacije. Mi smo za današnji savremeni kapitalistički model postali proizvodi. Mi se prodajemo kao proizvodi. Jer ono što ti objaviš, kažeš i tako dalje, isto predstavlja komunikaciju prema nekom drugom. Tako da ono, marketinška industrija, to, mislim, ja ne vidim smisla više u tome. Ali, ja ne kažem da će to sad sutra nestati. Ali evo, dozvoli mi da upotrebim sledeću paralelu i metaforu. Dozvoljavam. Hvala ti. Niko od proizvođača automobila, kad se motor sa unutrašnjim sagorevanjem pojavio, to su sve bili novi neki preduzetnici, jel tako? Niko ko je pravio zaprežna kola nije napravio dobar auto. Ti i danas od Beograda do Pančeva možeš i zaprežnim kolima, jel tako? Mislim, malo će ti trebati vremena, ali okej, stići ćeš. Da li neko ide zaprežnim kolima od Beograda do Pančeva? Ta neka komunikacija, ovo da ti ja smislim slogan pa ti to kažem, biće to još neko vreme, ali to nije suština više te komunikacije. Mi sve više, zahvaljujući tome da smo sami medijski kanal, kao što sam rekao, i sami smo proizvod, mi sve više, a to ima druge reperkusije, se zatvaramo u neki svoj bubble, u neki svoj svet i unutar toga funkcionišemo. I to kompanije shvataju i to se komunikacija sada tako ide. A šta misliš o bežanju posebno agencija od performansa, bežanju u neku kreativu i branding? Dan danas ti ćeš naći neka dobra, cool rešenja, priču kako su ovo dobro smislili i tako dalje. A će se to u većini slučaja zadržati na tom nivou? Stvarno, cool slogan, odlično. Za nagradu. Da, za nagradu, za like, za ono da kažem kolegi, prijatelju, razumeš? Ali više nije to trigger da bi ja kupio taj proizvod. I tu je, znači, i ima, kako kažem, ja znam jako puno ljudi u agencijama, mislim, prosto prirodno je i to jedan deo ljudi sa kojima se ja družim. I to su pametni, sposobni, znaš, ono, divno, ali jednostavno ne mislim da to ima neku perspektivu. Ti sad, da bi stvarno uspešno komunicirao svoj proizvod, ti moraš da si samo u tome. I to će kompanije i brendovi da integrišu u sebe. Tako je, apsolutno. Apsolutno. Znači, tu je budućnost. Tako je. Komunikacija. A vidi, komunikacija je postala toliko bitna da to neće biti neko udaljeno odeljenje u kompaniji koja se bavi komunikacijom i tako. Neće to biti sastavni deo onoga proizvoda. Apsolutno. Znači, to ono da čak i to odeljenje utiče na kreiranje proizvoda, ako ne i... Apsolutno. To je to. Jer ona mora da komunicira key benefit tog proizvoda, ne samo da budeš zapažen. Jer danas, ako ti je ambicija da budeš zapažen, good luck with that. Jer, ne kažem da nećeš biti, ali je u ovoj opštoj buci kojom smo mi okruženi, šanse da ti budeš zapažen na taj način nisu velike. Govorim sada o komercijalnoj komunikaciji. A kad govorimo generalno o komunikaciji, ti pogledaj kako se još uvek rešava taj nedostatak pažnje kojima se bave svi brendovi koji pokušavaju da komuniciraju, ali ili generalno. To je skandalizacijom komunikacije. Ti danas da je bio zapažen, ti moraš nešto što niko ne očekuje. Mora da bude neki neverovatno, nećete verovati, šokantno i tako dalje. A to šokantno traje do sutra.
kada novo šokantno dolazi, i kako kažem, mi onda to šokantno sve brže zaboravljamo, a da bi ga uopšte primetili, ono mora bude još šokantnije. Diže se lestvica. Apsolutno, i to ide na svakom nivou komunikacije. Od ekonomske, političke i tako dalje. Sve se to dešava. A prava strategija je graditi poverenje kroz komunikaciju. Paradoks je, nikad lakše i nikad brže nije bilo moguće iskomunicirati nešto. To sad može. A nikada duže nije trebalo da to ostavi trag, da se integriše u mene, da ja onda taj neki brand stvarno prihvatim kao svoj i ne zanima me da sad moram da gledam neku novu reklamu i tako dalje, zato što se izgradi to poverenje. A poverenje se ne može preko noći izgraditi, ono se preko noći može izgubiti, ali se ne može preko noći izgraditi. I tu sad mi imamo problem modela koji i dalje pokušava da vrišteći privuče pažnju i to će biti uspeh. I on možda može da privuče pažnju u toj sekundi, u tom trenutku, ali to ne traje dugo. I to je sada taj paradoks. S jedne strane, sve više šokantnih informacija koje privlače pažnju i sve kraći taj period u kome je ta informacija relevantna. Ja sad... I kod video sadržaja imamo kraće forme, TikTok, Reels, koje traju po nekoliko sekundi i ljudi sa tog dugometražnog formata beže na taj... Tako je. Zato što nema pažnje i samo novo, novo, novo. Pa da. Evo, ja čak od sebe, a ja sam čovek koji... Ja nemam Facebook profil, nemam Instagram. Eto, Twitter imam, ali ja u životu nisam pisao tweet, već... Ono, neki put, pošto pišem neki blog, ne baš redovno, ali pišem, pa onda to objavim. Znači, ja, to je sve što imam. Ali ne zato što, odmah se razumemo, ja to sad ne govorim, nemojte imati profile na društvenim, ne, to nije razlog. Razlog zašto ja nemam? Zašto ja bojim samog sebe? Ja mislim da bi se primio, ono, kao magarac na to, da me ne bi mogli odvojiti. I ja bukvalno iz tih ono, razloga neću da uđem u to, jer je jako, ono što ti govoriš, jako je privlačno. Čak i taj Twitter neki put se ja zabodem, pa vidim, pa čekaj, ajde sad oladi. A gledam još jednu stvar. Kad imam neki sadržaj kao neki zanimljiv, ajde recimo, business speech sa nekom frem, i vidim da to traje 30 minuta, ok, ajde pogledaj sutra. I ne pogledam nikad. A ovo što je 15 sekundi, minut, to mogu odmah. Uđem u lup. Tako, i uđem u lup i to, i onda popodne zaboravim, jer sam ušao u neki drugi lup ili nešto, tako da što je više te buke, to je površnija komunikacija i sve teže zadržati pažnju. I to je glavni izazov marketinške industrije. Misliš da će uspeti da se suoče i da teško? Da, ta struktura će se potpuno morati promeniti. Pa mislim, nije ništa novo, prosto ona je bila primjerena jednom vremenu i to vreme je sada prošlo. Znaš, tehnologija, kada dođe do tako radikalne promene u tehnološkom kontekstu u kojem mi živimo, onda dolazi do promene celokupnih sistema, i ekonomskih, i političkih, i globalnih, i to smo imali, ne znam. Pronalazak parne mašine, industrijski način proizvodnje srušio feudalizam i stvoren je kapitalizam. To je logično. Mi sad živimo u vremenu te tehnološke promene koje se još uvek događa i vrlo je radikalna, a naš sistem je manje više ostao nepromenjen. A to je jedna jako velika tema, ali to je to. Mi živimo u vremenu znanja bez razumevanja. Mi se prilagođavamo tom vremenu, ali mi još ne razumemo sve konsekvence do kojih te promene dovode. Ali polako, to vama mladima ostavljamo. Da se borimo. Tako je. Zanima me jedan deo vezan za Studio Moderno. U kojem trenutku ste počeli da izdvajate i da pravite posebne brendove poput Delimana, Dormea, ne znam koji je bio prvi, ali segmenti koji su počeli da grade sopstvene brendove? To je počelo se događa kada je već prisustvo Topshopa bilo, eto, u 20 zemalja i te zemlje ukupno čine tržište od 250 miliona stanovnika, gde je
broj kupaca se već meri u ono stotinama hiljada, milionima, je li tako? I ti u tom trenutku već praktično imaš svoje tržište. To su ljudi koji znaju za tebe i tako. I onda smo izabrali dve kategorije proizvoda koje su bile najuspešnije. I onda smo išli na jedan proizvod, to je Dormeo, to je ceo program proizvoda za spavanje, dušeci, jastuci, prekrivači i Delimano kao kuhinski taj proizvod. Pričemu Delimano ima tu posebnu tehnologiju da ne može da ti zagori ništa. Mislim, to nije ništa novo ili drugi proizvodi to imaju, ali tu onda možeš da razviješ lepezu proizvoda. Ako Dormea je bila ta neka specifična tehnologija, da jeste to memorijska pena, ali rade se ti federi od te memorijske pene, to je jedan deo proizvoda, i drugo da imaš isto to asortiman tih proizvoda, i drugo, to su proizvodi koji su ono pogodni za porodice, jedna i druga, nije samo za individualnu upotrebu. A prednost je bila u tome da smo imali kanale komunikacije i drugo, imali smo jako veliku bazu korisnika, tako da je u tom trenutku se išlo na još sopstvene brendove. I naravno, kad imaš sopstveni brend, onda si fleksibilniji i slobodniji u razvijanju i novih proizvoda, i tako da je i to bio razlog. Evo, polako dolazimo do dela kada si prodao svoj udeo u Studio Moderni, pa da vidimo koliko dugo je trajala priprema, razmišljanja o tome, kako je uopšte došlo do toga, napravio si imperiju i sad izlaziš iz toga. Dobro, ja sam bio manjinski shareholder u kompaniji, ali sam bio suvlasnik kompanije. I taj uspeh Studio Moderne, tokom tih, eto, nakupilo se 20 godina, je doveo do toga da je postojao interes stranih fondova, investitora da ulože u kompaniju, i mi smo jedan deo kompanije i pre toga prodali, što nam je dalo onako neki malo veći manevarski prostor i tako. I najiskrenije, razlog da sam ja izašao iz te priče je bio u jednom trenutku jedan taj osjećaj da prosto završavam jedan svoj životni ciklus. Tako da ta odluka o izlasku iz Studio Moderne nije bila racionalna, u smislu da sam ja pravio neke kalkulacije, šta ovo, šta ono i tako dalje, već jednostavno ostavio sam ja tu već se istrošio, došao do kraja nekog tog puta, ne više onu unutrašnju motivaciju koja me sve vreme gurala, i jednostavno to je bio pravi moment da izađem iz kompanije, i u dogovoru sa mojim partnerom Sandijem smo to se dogovorili, i prosto u trenutku kad sam izlazio iz kompanije, ja nisam imao nikakav plan B, i znao sam da i ne treba ni da ga pravim, zato što prosto posle tako intenzivnog perioda, tih 20 godina, jednostavno čovjek mora malo da napravi korak dva nazad i da se malo umiri, da svoj dotadašnji život pogleda iz te perspektive, i tek onda pravi neke planove, ideje za dalje. Tokom, ajde da kažem, ne možda svih 20 godina, ali sigurno poslednjih 10 godina, zbog intenziteta tog poslovnog procesa, ja sam praktično stalno bio na putu. Moj godišnji prosek dana na putu je bio između 230 i 270 dana godišnji. Ovo ne govori zbog toga kao pa kako si mogao, pa svaka čast. Ne, to uopšte meni nije bilo teško, jer to je prosto sastavni deo tog posla bio, i to nisu bila samo putovanja po ovom regionu, već to po celom svetu, jer smo imali i partnere u drugim zemljama, i što se proizvoda tiče, i što se medija tiče, i tako da je to je mene u stvari punilo sve to, ali kad sam osetio da polako ta energija
pada i da jednostavno prirodno dolazim do nekog kraja ciklusa, onda sam odlučio da tu stranicu svog života i svoje karijere završim. Šta si radio nakon toga? Putovao malo? Prvo sam putovao jedno, dva meseca malo po svetu i onda prosto ono, malo lay back, malo opuštanje i tako malo da prosto sagledaš promeniš situaciju. Perspektivu. Da, da, da. Rekao si mi da ti je koncept penzije stran. Pa jeste, penzija u onom smislu da ideja, eto sad ne moram ništa da radim, pa neću ništa da radim. U trenutku kad nećeš više ništa da radiš, koji je smisao tvog postojanja? Kad kažem radiš, ne mislim radiš i zarađuješ nužno, mislim. Ima ti neki hobi, isto ne, neki rad. Ja nisam ono hobby guy, nisam u tom fazonu. Ja volim da radim nešto smisleno. Smisleno je i čitati, i pisati, to je smisleno. Ne mislim da je sad smisleno samo nešto radiš, pa da te drugi zbog toga tapšu po ramenu, već da ti osjetiš to neko unutrašnje zadovoljstvo. Zato sam rekao, strani mi je koncept penzije u smislu, evo, sad ne moram ništa da radim i onda neću ništa raditi. Ne mogu sebe tako da vidim. E, si dobio neke nove ideje na tom proputovanju dva meseca, šta ćeš dalje da radiš? Ili se nisi opterećivao? Pa nisam o tome uopšte tako razmišljao. Bile su neke stvari kojim se i onako paralelno bavio, ali više ono kao jel, usput, ali nisam imao sad neki major plan da sada shiftujem se na nešto drugo. To ne. A ideja o mokrem haosu? Jesi imao ranije? Kad je došla ta ideja? Evo viš, u stvari vidiš, tu postoji neka mala poveznica, ali sasvim slučajno. Taj mokrin haos je ideja koja se u stvari jako dugo rađala. Ona nije od početka postojala kao takva. Znači, ona počinje, još sam bio u studiju Moderni, kada jedan moj školski drug meni govori o tome da u Mokrinu, selu koje je tamo severno od Kikinde, baš na tromeđi Rumunija, Mađarska, Srbija, postoji jedno napušteno imanje. Kaže moj školski drug, ja sam iz Kikinde rodom, pa je to i tamo mi deo porodice živi, tako da sam ostao vezan za taj kraj. I ja sam ono kao, ajde, okej, zašto da ne, pa ćemo to ono obnoviti, pa to će biti kao mesto za naše druženje i neka ideja je bila možda neko mesto gde ću podržati mlade kreativce da krenu neke svoje projekte i tako, znači potpuno neprofitabilan projekat. To imanje u Mokrinu je bilo napušteno nekih 30 godina, tako da je baš bilo i napušteno i zapušteno, a videlo se po toj strukturi da je bilo baš ono veliko i značajno imanje. I ideja je bila kako sad to obnoviti. Ja sam tražio predloge nekih arhitektonskih tih studija kako to da se uradi. Svi predlozi su manje više bili ono kao da obnovimo kako je to nekada bilo. Ok, može to. I sad spletom nekih okolnosti sam ja došao u kontakt sa grupom mladih arhitekata, preciznije studenata arhitekture u tom trenutku, koji su već onako sebe formirali kao grupu koju su nazvali autori. I rođaka jedne od mojih prijateljica je bila u rodbinskoj vezi sa jednom od devojaka iz te grupe i onda su oni dali predlog da se na tu gde je to zapušteno imanje obnovi tako da se napravi jedna moderna urbana tačka. Znači, da se zgrade tamo naprave u jednom modernom stilu. Mene je to zbog onako potpuno druge perspektive jako privuklo i onda od ideje, pa ajde malo to da obnovimo pa ćemo videti, ja sam se primio na taj predlog. Znaš šta ti kažem, ali taj projekat Mokrin Hausa je prvi projekat koji je grupa autori ikada uradila. Znači, to je njihov prvi projekat.
Ali ja kad sam video te nacrte i to ideje, kad sam sa njima pričao, ja sam se jako primio na tu priču. Samo jedna zgrada je ostala u gabaritima i u dizajnu, kakva je originalno bila, pa samo obnovljena. Sve drugo su potpuno moderne zgrade, gde su im stare zgrade bile samo inspiracija, a ne ono da se vrati kao što je nekad bilo. I tu je meni još više me to potaklo da idemo u pravcu toga da ako je to tako, ajmo sada napraviti stvarno taj paradoks da dalje razvijamo to do kraja, a taj paradoks je bio u tome da, eto, jedno umiruće selo, kao što je jako puno sela generalno, jer mi ipak živimo u vremenu te migracije ka gradovima, mi napravimo kao urbanu tačku i privučimo neke mlade ljude za koje bi ono common sense bio, pa oni će da idu u gradove i tako, da tu neko vreme borave, stvaraju, kreiraju i tako dalje. I onda je, taj projekat je trajao par godina, jer je naša ideja bila kako se završi neka u zgrada, tamo je pet objekata na imanju, da mi vidimo kako će ljudi to prihvatiti, kako će funkcionisati u tom prostoru i da onda eventualno korigujemo dalje prostor. Tako da je to bio stvarno ongoing proces sve vreme. Autori su bili aktivno prisutni, među vremenu su svi završili fakultete, tako da je i to se dogodilo. I stvarno je to onako jedinstven, taj jedan projekat. Pa smo imali i radionicu za keramičare, za pletilje, sad ja nabrajam, zato što stvarno sam dosta vezan za to. Ta radionica za pletilje je bila za starije žene, ne samo da one se bave tim ručnim radovima, i da kad to rade, da se onda druže. A da onda za mlade ljude smo imali tu radionicu keramike, kako da se rade predmeti od keramike. Onda smo radili i koprodukciju za jednu pozorišnu predstavu sa Kikinskim pozorištem, gde se predpremijera odigrala na imanju. I tako više to bio to neko moje zadovoljstvo. A ključni moment za razvoj projekta Mokrin House nastaje kad sam već izašao iz studija Moderna, da li to sad bilo nekad 2015. 14. Malo imam problem s tim kalendarom i tako. Bio sam na jednom poslovnom putovanju u Njujorku i tada sam prvi put obišao jedno od co-working mesta sada već čuvene, a tada nove kompanije WeWork. I kada sam slušao koncept kako su oni krenuli da rade taj co-working prostor, onda mi je u stvari kliknulo u glavi da sve one promene o kojima smo pre govorili, tehnologija donela između ostalog jednu od ključnih promena, odvojila je rad od radnog mesta. Pre rad nije bio moguće zamisliti bez da ti imaš fiksno radno mesto. A ova tehnologija je odvojila rad od radnog mesta, što je omogućilo da jedan deo ljudi može da radi od bilo gde. I to je i bilo u osnovi te ideje WeWorka. Pustimo sad šta se s WeWorkom kasnije dogodilo, to su neke finansijske i druge stvari, to je drugi fenomen, ali ideja je bila tu. A ono gde sam ja povezao te dve priče je bilo da su na toj konferenciji gde sam ja bio, su ljudi iz WeWorka govorili kako oni imaju ideju da razvijaju koncept We Live. Da znači da je budućnost i života da se živi u tako nekim deljenim stanovima gde ti nemaš svoj stan i to već prosto deliš ga pa onda se seliš na drugo mesto i tako dalje. I meni je to onda bilo, ok, zašto mi ne bismo probali nešto tako u Mokrinu, bar preko tih letnjih meseci. I tu je onda krenula ta ideja da se razvija, formira je Mokrin House kao brand i onda, eto, zahvaljujući novim medijima i tako, su ljudi zapazili da to postoji i tako smo krenuli da razvijamo taj model. I ubrzo su počeli da nam dolaze ljudi iz celog sveta, da tu borave neko vreme, od mesec dana, tri meseca, dve nedelje,
I to su bili ljudi koji borave tu neko vreme i onda dalje idu i ovaj, rade. Ali to je jedna vrlo specifična zajednica, u to vreme je dosta novo bilo, danas je to puno prisutnije, ali je to bila glavna ideja. Ovo je tako anegdota iz... Ma, mislim, anegdota ima... Hoćeš, ali... Ma, to je... Sad zamisli jedno umiruće selo, pazi, inače, Mokrin je u onoj Jugoslaviji bio najveće selo. Ono je imalo... Mokrin je imao preko 12.000 stanovnika, a selo. Danas Mokrin ima oko 5.000 i dalje veliko, pazi, za jedno selo 5.000 nije to malo, ali je jako puno napuštenih kuća, praznih kuća, ali ima nekog života, Mokrin još uvijek ima školu, što je velika stvar i tako. A da ti ne kažem, ono vreme u Mokrinu bila i zatvoreno tenisko igralište. Ozbiljno. U Mokrinu. Tako da to je jedno posebno selo i baš se onako. I sad zamisli, prvo, evo, jedan detalj, kad je počelo da se obnavlja to imanje, koje svi Mokrinčani znaju, inače, taj deo Banata je ravan, kao što je Banat je ravan, Vojvodina je ravna, Banat posebno, u Mokrinu, tu kuću su svi znali kao kuću na ravnom bregu. I sad, kakav breg tamo, ali ona otprilike malo je više od one, ta kuća ima tu priču od uvek. I uvek je ljude zanimalo šta se u toj kući dešava. I kad je počeo se graditi jedan takav objekat, su ljudi gledali čak i šta je ovo, ovo nije obnavljanje neke stare kuće, već onako nešto potpuno novo, onda su krenule priče po selu. Šta bi to moglo da bude? I priče su bile razne od toga da je to neka sekta uzela pa će tu da živi, to je bila jedna priča. Onda druga je bila da se tu gradi veliko skladište i garaža za najmodernije kombajne koji će orati po celoj Vojvodini. To je bila druga priča. A meni najomiljenija priča koja se širila po selu je bila da će... da se tu gradi kuća velikog brata gde će se veliki brat snimati za celu Evropu. Tako da Mokrinčani nemaju male ambicije kad je nešto tako u pitanju. Znači, prvo je to bilo. Ok. E sad, kad su sad Mokrinčani videli da tu dolaze neki stranci i tako nešto, onda je to izazvalo pažnju, ali su oni jako dobri domaćini, tako da se uvek, jel... Nađu ljudima. Imam jedan zanimljiv detalj, kada je jedan od naših gostiju, Amerikanac, išao nešto da džogira ujutru, pa se vraćao, ali onako, znaš, obučen sve kako se sad moderno džogira, sve sjajne majice, šorcevi i tako dalje, i mimo ilazi se sa Mokrinčaninom i pošto je tu već bio nekih mesec dana, neke reči je znao, jednim starijim čovekom, i mimo ilazi se s njim i on ga pogleda i kaže, dobar dan, a Mokrinčanin ga pogleda i onako, hello, ipak zna da je on. Odakle, a meni je najmiljenija priča, dolazile su nam gošće neke iz Zagreba, da drže neku radionicu u Mokrinu i ulaze u Kikindu i sad tamo nema baš njih oznaka, sad ih ima, ali tad nije bilo, i ulaze u Kikindu i dolaze do te raskrsnice, ne znaju gde sada skrenu da bi išle do Mokrina. I spuštaju prozor i Kikinđanin jedan i gleda i one kaže, oprostite da vas pitamo nešto. I čovek kaže ovako, e, ovde skrenete levo, druga ulica desno i onda tamo na semaforu levo i samo pravo ističete do Mokrina. Žena kaže, ja se izvijam, ali kako znate gde idemo? Ništa, ne brini, video sam registraciju, jedino gde možda ideš je tamo. Tako da, to je to. Ali jedna priča koja nije vezana za Mokrin kao Mokrin, ali jeste, jedan od naših gostiju Englez je u pitanju, da ti napravim kratak uvod. Ja sam, kad sam izašao iz studiju moderni, kad smo mi počeli to da razvijamo, ja sam dosta vremena boravio u Mokrinu i koristio priliku da pričam s tim ljudima, da razgovaram. To meni je to jako inspirativno bilo i jako sam puno stvari i učio. Prosto razumeš te neke stvari. I dečko je bio Englez i on je na putu, putuje po svetu i radi i tako. I ono,
pričamo, ja kažem, dobro, kad si planirao se vratiš kući? A on me pogleda, kako misliš kući? Znao sam da je iz Nottingham, ili to mi je rekao, pa kad se vratiš u Nottingham? Pa kaže, ne znam ni da li ću se vratiti, ni da li... Pa rekao, dobro, gde ti pripadaš, gde ti je kuća? I on me pogleda bez, ono, malo iznenađeno i ne da bi pokušao da bude duhovit, će rekao, pa meni je sada ovde kuća, I'm a mokriner. I ja skapiram da je to potpuno sada jedan drugi odnos. Da to, da, to nije napravio da je bio duhovit, da bi bio, on je sada tu, gde će biti za mesec, dva, tri, ne zna. On tako, ovaj, ide, on tako razmišlja. Baš zato što, ono, ne drži ga mesto i beži mu se često, što bi pesma rekla. I u stvari tu sam shvatio da ta nova generacija stvarno ima potpuno drugačiji odnos prema radu i životu generalno. Tako da mi je, meni je u tada već čovjek u ozbiljnim godinama jako, jako puno koristio taj kontakt s tim ljudima koji su dolazili. A dolazili su nam iz celog sveta, Novi Zeland, Australija, Amerika, ono, Zapadna Evropa, onda ljudi iz ovog našeg regiona i ono što je bitno, da, ti imaš svoj prostor gde možeš da radiš tamo u mokrim hausu, ali jako bitno i ta socijalna interakcija i druženje, to je jako, jako bitno za to. To ono što smo izgubili sad tokom pandemije i rada od kuće. Jeste. To se jako gubi i sada, kao što je na početku moje karijere u Studio Moderni, tog puta, sam postajao svestan te promene koje se dešava u okruženju. Tako me, i to me onda privlačio dalje, tako me sad ovo privlači. Mene sada taj Mokrin haus, koji je projekat, sve više i više vuče, zato što je on puno više u jednom simboličnom i konkretnom smislu nego što sam ja mislio će ikada biti. Upravo ovog, zbog toga što ovo ti govoriš, to se sada jako promenilo. Pandemija koronavirusa je samo ubrzala to i sada to još jasnije vidimo da se događa, da se s jedne strane gubi taj socijalni kontakt, a s druge strane se sada sve više insistira na tom modelu work from anywhere, rad od bilo gde. Kuda to ide, ne znamo još, ali činjenica da povratka na staro nema. Sve više kompanija svojim zaposlenicima predlaže i sugeriše nemojte se vraćati u ofise, radite odakle god hoćete. Da ćete od kuće, da ćete iz kafića, da ćete iz nekog co-working prostora, nam je sve jedno. Čak ti možda razumeš i ekonomski interes tih kompanija, jer one na taj način smanjuju trošak zakupa poslovnog prostora, a tehnologija omogućava da ti možda radiš od bilo gde. I u početku si ti to doživljavao kao neku slobodu. Pa evo, viš, baš me briga, nemoj da se cimam do kancelarije, mogu da radim od bilo gde, ali onda se gubi taj osjećaj pripadništva, kulture, neke firme, te socijalne interakcije. Dođe maske i kaže, vratite se sad. E, sad vidi ovo. Odlično si ovo pomenuo. Sada maske došli i potpuno rekao, sad se svi vraćajte. Ali odgovor nije ni jedno ni drugo. Nisu upravo oni koji kažemo, ne morate više dolaziti. Imaš kompanija koja više neće, mislim, Airbnb, rekao, ili Uber, ali ne znam sad, stvarno, jedna od tih velike kompanija, više nemamo ofisa, nećemo imati ofisa. Nije ni to rešenje, a ni Musk nije upravo. Totalni povratak u ofise isto nije više na taj način moguć. Mislim, možeš silom, ali to se ništa ne postiže. Šta rešenje, neki hibrid? Hibridni način rada. Znači, ti sada, s jedne strane, a to će sada biti jako jedna fina igra kako to rasporediti. Ako ti radiš neki individualni, ako radiš nešto što je samo do tebe i to možeš da radiš negde gde si sam, izolovan, čak ti je to i potrebno. Ali, bez te interakcije sa kolegama sa kojima radiš te stvari, tvoja efikasnost će da padne. I drugo, tvoja motivacija će da padne. Mi već sada imamo dva fenomena, ja nemam ni prave prevode za to, jer je toliko sveže to. Jedno je Great Resignation, koji je krenuo u Americi, sad se preliva u Evropu,
Great Resignation znači to da sve, da sve veći broj ljudi daje otkaze. Ti sad kažeš, čekaj, gde je logika, zašto bi ljudi davali otkaze? Ali ako ja više nemam taj osjećaj pripadništva sa kolegama na poslu, pa ja, zašto bi ja radio samo za jednu kompaniju? Radit ću za više kompanija ili ovde mi se više ne sviđa, vidjet ću gde ću da radim. I tako da sve veći ljudi, broj ljudi daje otkaz i prelazi u neku vrstu, aj mi bi sad rekli freelancera. To je jedna stvar. A drugi novi fenomen je quiet quitting. Ne znam i kako bi to preveo, ti, ne znam, evo, ne mogu se to potrudim. Tihi otkaz, ali o čemu se radi? Radi se o jednom fenomenu da sada ljudi koji rade izvan kancelarija, rade samo onoliko minimalno koliko je potrebno da bi, eto, zaradili tu platu koju im je. Uopšte se nešto ne trude da pređu tu granicu. Oni koji zapošljavam je frka da im da otkaz, ne znam gde će naći nove ljude, tako da je to jedan rad koji je ono minimum minimuma, što bi se reklo. Ali iz toga nema razvoja, nema rasta, nema, znaš, to nije fenomen koji treba zapostavljati. I mi sad imamo neke sada tendencije da kompanije sada organizuju redovne susrete svojih timova da bi oni mogli da u nekoj kooperaciji rade. Ranije se to zvalo team building, ali ja je ruku na srce, većina tih team buildinga je bilo da odemo, se napijemo i provedemo. Što je dobro bilo sa stanovišta onoga šta je cilj bio tada. A sada su to stvarno team buildingzi koji služe za to da bi neki tim radio zajedno par dana, da bi se ljudi tu povezali, jer onda to diže produktivnost za... Naravno, mi ovde sve govorimo o ovom što se... što bi mogli da podvedemo od knowledge work. Znači, znaš, ne možeš ti sve poslove raditi tako. I to sada da, kad bi se sad vratio na priču o Mocking House-u, to je sada Mocking House uvelo u jednu novu fazu. Znači, mi sada još zbog uvek, iako je, ajde, nadajmo se, koronavirus epidemija prošla, mi imamo puno manje individualnih digitalnih nomada koji dolaze. Digitalni nomadi su, oni sebe tako nazivaju, jer su još uvek dosta restrikcije u putovanjima, a Mokri nije idealna lokacija, jer je ono baš udaljeno od svega. Ali sada imamo veći broj kompanija koje nam dolaze na taj timski rad, ali stvarno rad, da ljudi rade po par dana, nedelju dana, i da na taj način održavaju tu kulturu kompanije. Mi smo imali sad nedavno kompaniju koja je registrovana u Edinburgu, ali nemaju nigde kancelarije, nigde registrovani su u Edinburgu, ali nemaju tamo kancelarije. To je neka programerska firma, ne znam ni tačno čime se bave, ali imaju svoje zaposlenike Poljska, Slovačka, Australija, Amerika, Engleska, i jednom u 6 meseci se nalaze negde. I onda nedelju dana rade zajedno. Eto, to je jedan neki novi model rada koji se tu razvija. Jeste mogli smestiti ovu Ukrajinu? Mogli smo da ih smestimo, mi imamo ograničene te neke kapacitete za neki 30-ak ljudi, ali je to optimalno zato što je taj zajednički prostor jako velik, od velikog dvorišta do zajedničkih prostora gde ljudi mogu da se druže, da borave, i onda mi imamo i neke programe koje tu još organizujemo, ali fokus je na radu. I jesmo, mi smo listovani od strane Forbesa kao jedno od tih co-working / co-living prostora, i ja mislim da to može biti za neke destinacije, da može biti dobro mesto za malu revitalizaciju života tu, jer mi ipak zapošljavamo lokalne ljude, Mokrinčane u Mocking House-u, koristimo, kupujemo lokalne proizvode za hranu i tako, imamo čak i svoje bašte, odakle uzimamo proizvode od kojih se pravi ljudima hrana i tako dalje. Tako da je to... I mene sada ponovo to baš onako jako motiviše, i nalazim se u jednoj situaciji da u ovoj fazi svog profesionalnog i života uopšte ponovo učim.
I to me jako, jako ispunjava. I zato stvarno mislim da je za mene u ovoj fazi najbolja definicija koju sam sebi dao u svom blogu, a to je iskusni početnik. Iskustvo imam, ponosa sam na njega, trudim se da me ono potiče na, na to da, da se dalje razvijam, a ne da me ograničava, ali de facto sam početnik. U ovome jesam. Teši me malo to da smo svi početnici u tome, jer ovo je tek početna faza jedne tranzicije koja će duboko i korenito promeniti društvo u kojem živimo. Pričaš tranziciju ne samo na onom marketing planu, već na planu rada. Da, ne, ne, to je potpuno, to s marketingom čak nema nikakve da. Veze, već je to promjena koncepta i načina rada. Jer, kažem, pa šta je stvorilo moderne gradove? Vraćam se ponovo na onaj primjer koji sam dao, industrijska revolucija koja je morala da priveže radnika uz mašinu ili radnika uz pisaći sto. I da bi se to omogućilo, ti si mogao da razvežeš do jučerašnje kmeta vezanosti za zemlju, da bi on mogao da dođe u taj grad. I tako nastaju moderni gradovi. Da li će se sada desiti depopulacija gradova? Nekih sigurno da. Neki će i dalje jačati, ali većina gradova, jer ako ti možeš da radiš od bilo gde, što bi živeo u ono zagađenoj sredini sa saobraćenim kolapsima, u nekim betonskim zgradetinama, ako ne moraš. A to je sada baš onako dugoročna perspektiva. Šta bi volio da si znao ranije, na početku karijere? Pa bolje da, da, da ne znam šta nisam znao, jer bi me to samo ono, ne znam. Šta bi volio da ti je neko rekao, da si imao mentora koji, šta bi ti ubrzalo tad? Ili možda preskočilo neke greške koje si pravio? U grešaka je bilo nebrojeno, ali ja greške prihvatam ono, i sad reću nešto što je fraza, iz grešaka se uči, mi se to svi kažu, znaš, to, to je onako, ali ne mislim na tako banalan način. Vraćam se na ono, ako nešto pogrešiš, bitno je da shvatiš da si pogrešio i da onda to iskustvo uzmeš i ideš dalje. Ne da se trudiš da bi popravio grešku, jer to se dogodilo, to je završeno, ta priča je završena. I ne da bi opravdao sebe zašto si pogrešio. Mogu si pogrešiti iz 100 razloga. Zato što nisi dobro video stvari ili zato što jednostavno si bio arogantan pa nisi video te okoline oko tebe. Tako da, ali evo, ono što bi drugačije uradio da mogu da vratim film, ali ne volim možete ni da razmišljam o tome zato što je to, znaš ono, to je onako malo besmisleno. Ja mislim da smo mi mogli, govorim sad o Studiju Moderni, da smo mogli brže da napravimo transformaciju ka online biznisu nego što smo je napravili. Iako smo krenuli u tom pravcu, eto to bi možda drugačije uradio da mogu da vratim to vreme. Ali kažem ti, to je više pokušano da kažem, ok, ako je to tako, šta si iz toga naučio? Šta ćemo sad dalje? I eto vidiš, mene si na početku predstavio kao oca i majku TV prodaje, dakle nekog direktnog marketinga, a ja recimo kad je Mokrin haus u pitanju, se time uopšte ne bavim, niti mislim da je taj marketing takav bitan za Mokrin haus. Zato što Mokrin haus funkcioniše kao i prepoznat je unutar ljudi koji se bave tim radom od bilo gde. Me ne treba billboard u Beogradu za Mokrin haus. Jer ljudi, koji je jako mali broj ljudi koji su u tome, govorim sada u nekom širem kontekstu, znaju za Mokrin haus i će saznati. Od iskustva ljudi koji su pre tu bili ili jednostavno hoće to da probaju. Ali opet ne moraš da prodaš milion mesta kao što si imao u Top Shopu gde imaš milione proizvoda koje treba da prodaš, pa moraš da gađaš širo. Bazukom, a ne snajperom. Pa da, pa dobro, da. Da, tako da... To je... Znači, ne prenosim
znanje iz te faze studija moderna na Mokrin House, već se učim šta bi, kako bi ja sad mogao da doprinesem da ta priča bude još uspešnija. Kad pomeneš učenje, šta čitaš, koje su knjige ostavile uticaj na tebe, šta bi preporučio gledocima i slušocima? Uf, to je sada jedno ovako zanimljivo pitanje. Znaš šta, evo ja mogu da kažem neke knjige koje su na mene jako uticale. Jedna od njih je Seth Godin, to je inače baš moj ono jedan favorite autor, ali njegova knjiga Permission Marketing, o kojoj se čak i manje zna, je, ona je negde, ja mislim, krajem 90-ih izašla, ali je mene privukla već naslovom i onda me, stvarno mi je otvorila nove perspektive, a ideja knjige Permission Marketing, pazi, to je su 90. godine, znači, ako neko nađe tu knjigu i pročita je, neće otkriti ništa revolucionarno novo u smislu, ne znam, novih stvari koji dolaze. Ali Permission Marketing je knjiga koja prvi put govori o tome da bi ti stvarno imao najveći benefit od kupca kome prodaješ proizvod. Ti moraš dobiti dozvolu od njega da komuniciraš sa njim. Ono vreme to suludo zvučalo, ali to je prava stvar. Tvoje iskustvo koje kupac ima s tobom će biti ulaznica i garancija da će on nastaviti s tobom dalje da komunicira, a to ti je najvažnije. Znači, najvažnije je uspostaviti tu vezu, a ne da ono kao, samo ti kupi, pa poslije ako se razočaraš proizvod, nema veze, doći drugi. Ne, ne, taj permission marketing je, i to je meni onda otvorilo neku novu perspektivu tada i to mi je bio jedan od principa koji smo kasnije primenjivali u kompaniji. Znači, to je... I druge njegove knjige su stvarno sjajne i njegov blog i sve to, ali ta knjiga Permission Marketing mi je jedna vrlo značajna. Druga knjiga koju bih preporučio je Simon Sinek, Start with Why. Preko te knjige on postoji poznat ili preko, mislim, govora prvo, da? Preko da, preko TED-a, ali ta knjiga Start with Why baš onako za sve one koji hoće da uđu u preduzetničke vode ili koji prepoznaju da imaju taj drive, je to stvarno ključno pitanje koje sebi treba da postaviš. Zašto ja nešto hoću da uradim? Ne šta, već zašto. Jer to je ono što me tera, goni da to radim. Jer, znaš, ono, šta može se uradi, ti i ja sad možemo da smislimo pet stvari koje je bilo super da se urade. Ali zašto bi ja to radio? E, to je ključno. Zato što u odgovoru na to pitanje se krije ključ motivacije. Jer svaki preduzetnički projekat uspešni, na kraju izgledaju sve cveće proleće, ali malo će preduzetnika pričati kroz šta su sve prošli da bi došli do toga. A ti kad imaš to zašto ja nešto hoću da radim, u sebi nalaziš odgovor zašto to hoćeš da radiš. I jedan autor i njegove knjige me na poseban način privlače, to je Ryan Holiday. Evo, sad ću reći jedna prva knjiga koja je meni bila zanimljiva i pročitao sam je zbog naslova i što sam znao šta je u tom trenutku bio. Prva knjiga koju je on napisao je bila Trust Me, I'm Lying. On je bio čovjek koji je bio direktor marketing ili tako nešto u američkoj kompaniji American Apparel. I vodio marketinšku kampanju. I sad kad ti vidiš šta je on i naslov te knjige, ti možeš to pročitaš. I to jako dobro razlaže, između ostalog, i ono što smo govorili o tom marketingu i tako. Ta knjiga nije toliko znana, ali zašto ja pominjem Ryana Holidaya? On je napravio jednu transformaciju koja je jako netipična za čovjeka koji je bio tako uspešan u toj kompaniji. On je bio mlad, a bio je zvezda, marketinški direktor, sve to. On tu karijeru prekida, on danas živi u nekom countryside-u
i bavi se proučavanjem stoicističke filozofije. I to i knjige koje on sad izdaje su takve. Poslednja knjiga, znači ovo je bila prva, Start Me, I'm Lying, a ova nova koja je bukvalno izašla pre nedelju dana, i nju preporučujem jer sam je progutao u jednom danu, Discipline is the Destiny. Disciplina je sudbina. I on u stvari razvija tu neku tezu, ima onaj čuveni citat, sad sam zaboravio čije, kako radiš bilo šta je kao što radiš sve. Ovo mi je kontrapunkt one jedne, a te biznis knjige ne volim. Znaš, one knjige koje pet načina da postanete uspešni, 20 načina da ovo, tajna uspeha, 7 ovoga, ej, mani me. Znaš, uspeh u biznisu nije tehnika kojom ti radiš nešto, već tvoj unutrašnji motiv, zašto nešto radiš. Tu se ponovo vraćam na Sineka. Ali, da bi to uspeo, moraš biti disciplinovan. To je ono, discipline is the destiny. I to je how do you do anything is how do you everything. To je to. I evo, to su, eto, tri. Četiri. Permission marketing, start with why, trust me, I'm lying, i discipline is the destiny. Spisak ovih knjiga možete preuzeti na linku u opisu podcasta. Odličan spisak, onako malo drugačiji. Evo, Holiday, na primjer, niko nije do sada preporučio. Tako da, postoje nešto što te nisam pitao u ovom razgovoru, a volao bi da podeliš. Nešto da je ostalo nedorečeno. Sad si me našao, zato što da baš mi je ovo inspirativan razgovor bio. Ja sam pitao sve što sam hteo, bar u ovom trudu. Pa evo, znaš šta, evo, ono što... Evo, reći ovo šta, jer to je nešto kroz šta sam prolazio i učio se, nemojte da se uplašite sopstvenog straha. Ja sam više puta u životu, se uplašio situaciju u kojoj sam bio, odluka koja sam donosio, i kada to prođe, i to, malo ljudi hoće to da prizna, naravno u biznisu, ljudi u biznisu da kažu, onda sam ja to shvatio, video, hrabro ocenio i tako dalje. Ja sam više puta, govorimo u poslovnom životu, se uplašio nekih situacija, bio nesiguran, šta kako, šta ako propadne, šta ovo, ono, i imao čak i te malo onako, da uhvati neki ono, kao sad ću da upadnem u paniku i tako, i samo se onda naučio kroz par takvih situacija, ne prepusti se tom momentumu, nemoj se uplašiti sopstvenog straha. Strah je normalna pojava kada radiš ovakve neke stvari, a naravno ako radiš nove stvari u biznisu, u našoj prirodi da se nepoznatog plašimo. I to je u redu. I plašite se. Samo nemojte se uplašiti toga što se plašite. To je jaka poruka za kraj. Eto. Bane, hvala ti što si bio gost Biznis priča, što si podelio svoju priču, svoju preduzetničku karijeru. Evo, dočekali smo da je čujemo. Hvala ti, Vlado, da si me pozvao. Bilo je stvarno veliko zadovoljstvo i vrlo inspirativno. Evo, nisam mislio će tako ići, ali hvala ti. Šta si mislio? Pa ne, drago mi je bilo da si me pozvao. Ja želim da pričam ovu svoju priču, ne zato što je samo ta priča vredna da se ispriča, već zato što se nadam da će neki od vaših gledalaca, slušalaca prepoznati sebe malo u tome, i to mi je ono glavni motiv, ali baš je nekako, nisam imao ideju šta ću sve da kažem. Eto, tako da mi je to najveće zadovoljstvo. Potpuno je
bila jedna divna priča i proletelo ovo vreme. Mislim da smo uspjeli sve da pokrimo, ne sve baš, ali sve što sam imao na umu pa ćemo videti, tako da... Ma vidi, sad ću ti kažem iz mojeg iskustva, ovo je tek početak. To je to, onda spremamo nastavak, ako smo nešto propustili. Hvala ti još jednom, a mi se vidimo u novoj biznis priči.